Pre odlaska na letovanje, lekari preporučuju da se uzme obavezno porodično zdravstveno osiguranje u sklopu aranžmana, ali su i mišljenja da na put ne treba da se kreće bez male priručne apoteke za prvu medicinsku pomoć u slučaju povreda i bolesti. Svi preparati bi trebalo da budu u originalnom pakovanju sa uputstvom. U kofer za putovanje obavezno spakujte i najosnovnije lekove. Alergija, stomačne tegobe, opekotine pa i povrede učestalije su tokom odmora, a sa odgovarajućim lekovima u najvećoj meri možete pomoći sami sebi i bez odlaska lekaru, pojašnjava načelnica službe zdravstvene zaštite odraslih Leskovačkog doma zdravlja, doktorka Suzana Mitić. Ja bih prvo rekla da kreme za sunčanje su jako važne, da ne polaze, da ne ostave da kupe tamo, znači da ovde kupe u gradu odakle idu, u mestu odakle idu, kupe kreme i odmah krenu sa korišćenjem. A za lekove u priručnoj apoteci bi trebalo da se nađe lek protiv temperature, znači protiv kostobolje, to je ta ista grupa lekova, zatim lek protiv proliva, može da se dogodi putnički proliv, znači neki neinfektivni proliv, nešto od elektrolita ukoliko je temperatura visoka pa bude znojenje i naravno naši pacijenti traže da tu bude i neki antibiotik i lek protiv alergija, jer se događa da stvarno svi voli, to je jako lepo što vole da idu na more, jer to je zdravo, korisno u svakom pogledu, ali čak i oni koji imaju alergiju na suncu. Meni se desilo da imam pacijente koji imaju alergiju na suncu, pa hoće. Naravno da treba da idu, ali da treba da koristite lekove protiv alergije i oni znaju kada, u koje vreme i da nose sa sobom uvek i neki antihistaminik. Ukoliko bolujete od neke hronične bolesti, na putovanju je najvažnije da imate dovoljne količine redovne terapije. Putno osiguranje vam je neophodno zato što su troškovi lečenja u inostranstvu veoma veliki, lekarski pregled ili bolnički dan, a sa osiguranjem je to veoma jednostavno, jer kasnije vam osiguranje vrati novac ili osiguravajuće kuće imaju ugovore sa lokalnim doktorima, pa vas lečenje neće koštati ništa u tamošnjoj ordinaciji.